Dragi moji, pozdrav još jednom sa kanala Mi kuvamo srcem od vaše Danijele. Evo, za danas sam, pošto je prvi dan Ramazana, moj muž posti. Ovom prilikom želim svima vernicima koji slave Ramazan i koji poste da čestitam ovaj najveći islamski praznik. Evo, ja za iftar večeras hoću mom mužu da spremim teletinu ispod sača ili ti teletinu u zemljanoj. Svi jako volimo teletinu i na ovaj način spremljeno je dosta brzo za pripremu i mogu reći da je jednostavno, a ukus je, verujte mi, fantastičan. Za početak ću da usolim meso. Ovdje ima negdje oko kilogram i po teletine sa kostima. Znači, prvo ću to meso usoliti i ostaviti na stranu. Stavit ću malo soli, malo vegete. Zatim ću pripremiti povrće. Očistit ću ga i iseći onako na veće komade. I krećemo. Evo ovako, na ovu količinu mesa ja ću staviti jedno 3 kašikice suvog začina i jednu ravnu kašikicu soli. Znači, ovo je količina od kilogram i po mesa. Vi možete praviti, znači, manje. Nas ima 5 odraslih u kući, tako da je nama ova količina mesa potrebna. Zemljene posude nam je jako bitno da jedno pola sata pre nego što ćemo da stavimo u rernu, napunimo poklopac sa vodom do gore, znači da odstoji, da on upije u sebe dovoljno tečnosti da ne bi stradao prilikom pečenja u reru. Evo ovako, nakon 10 minuta, što je naše meso odstojalo u vegeti i soli, dodala sam jednu kašikicu ljute paprike. Sada ću dodati jednu kašikicu slatke paprike. Dodat ću u to pola kašikice bibera, jednu kašikicu belog luka u granulama. Evo, i ovo je beli luk. Ukoliko nemate, vi nasečite slobodno 3-4 čena običnog belog luka, znači i to isto u redu. Evo, ako tu dodajem još 2 kašikice suvog peršuna. Znači, naravno, u svakom slučaju da je bolje ako neko ima svež peršun, ja ga trenutno nemam. Tako da ću dodati suvi i na sve to dodat ću još preko toga 100 ml ulja. Evo ovako, to je otprilike 100 ml. Prelićemo meso i dobro sve rukom izmešati. Evo ovako izgleda meso kada je izmarinirano, znači sada ćemo ga samo sa folijom ili nekom kesom prekriti i od gore sa ubrusom i ostaviti jedno pola sata. Za to vrijeme ćemo završiti pripremu povrća. Dragi moji, sad kada smo ovako pripremili lepo i meso i povrće, sada ćemo prvo u zemljanu posudu ređati povrće. Znači, seći ću luk, šangarepu, krompir na krupnije komade i ređat ću dole. Znači, vi ukoliko nemate zemljanu posudu, ako imate onaj pekač, znači u njega po istom principu možete. Evo, za početak ćemo vrlo malo ulja staviti na dno posude. Thank you.
Evo ovde smo ubacili luk, šangarepu i papriku. Znači još nam je preostalo da dodamo krompir i plavi paradajz. Sada ćemo dodati 2-3 kašikice suvog začina. I ukoliko neko voli, može da doda tu još i bibera i aleve paprike, ali ja u povrće stavljam isključivo suvi začin. I tada ću to izmešati i onda prelazimo opet na pripremu mesa. E ovako, to možda vama sad izgleda baš prepuno, ali u toku pečenja će se razmekšati povrće, znači splasnuće paprika i ostalo, i samim tim će se to ispustiti prema dole. Posto ovako meni sad viri moje meso, ja ću uzeti za svaki slučaj i pokriću meso sa aluminijumskom folijom još između poklopca i činije. E ovako, kada smo sve ovo lepo poređali, još nešto što je jako važno, to je jedna čaša 2 deci vode koju treba dole da sipamo. Znači ovdje ćete ovako pronaći malo mesta i sipat ćete jednu čašu vode u zemljanu postoji. Meso sam upakovala, znači foliju sam stavila od gore, sada još samo znači poklopac treba da stavim od gore i može da ide u rernu. Šta je bitno? Bitno je jako, ako pravite u ovoj zemljenoj posudi, da stavljate posudu u hladnu rernu, znači nikako u vruću, jer može doći do pucanja posude. I poklopac smo stavili od gore, tako da sve fino paše. I sada idemo sa našim zemljanim loncem u rernu. E ovako, uključili smo znači rernu sad na 220 stepeni. I ovako ćemo gurnuti jedno 2 sata, znači uopšte nećemo dirati. Možemo bukvalno 2 sata zaboraviti na to. I kada prođe 20 sata, onda ćemo otvoriti i pogledati šta se dešava. E ovako, dragi moji, posle 2 sata, ovako to izgleda. Ja ću sad to da otkrijem, znači. I da vratim još jedno 20 minuta nazad u rernu. Da bi dobilo onako lepu rumenu boju svud. I ovako, dragi moji, izgleda naše meso kad je gotovo. Pokazat ću vam kasnije još kako izgleda kada se servira u tanjir. Ukoliko vam se svidio ovaj video, molila bih vas da se prijavite na naš kanal. I do sljedećeg videa ja vam želim sve najbolje, ostanite mi zdravo. Ljubi vas Danijela sa kanala Mi kuvamo srcem.